Vojvodina je najlepša u jesen, kada krenu žetve na poljima, reći će mnogi. Poljoprivrednici su uvek spremni i samo se čekaju vremenski uslovi da se žetva obavi. Mi smo se sreli sa Markom Pilipovićem, poljoprivrednikom iz Sutjeske, sela koje se nalazi u okolini Zrenjanina. Poljoprivredom je počeo da se bavi još sa 18 godina, uz oca i brata. Tada su obrađivali 50 hektara zemlje, a sada su već dostigli 300 hektara. Bavili su se i stočarstvom, ali kako nije bilo rentabilno, više se time ne bave. Sada su zasadili voćnjak, pa delom prelaze i na voćarstvo. Od ratarstva imaju pšenicu, kukuruz, suncokret, soju i ove godine prvi put šećernu repu. Za 12 godina konstantan je bio rast zemlje i do pre dve godine smo stigli na 300 hektara. I sad pokušavamo da održimo te površine, ali s obzirom da prošle godine su cene bile visoke, mi prinos nismo imali usred suše. Zadužili smo se avansima, avans u repromaterijalu, u novcu, nekako smo preživjeli godinu. Sad ove godine nemamo ni prinose, ni cene. Znači imali smo elementarnu nepogodu izazvanu gradom, koja je upropastila sve useve. Počevši od pšenice, suncokreta, kukuruza, šećerne repe, svega. Kiša je bilo, ali su bile i temperature previsoke, tako da tu gde i nije bilo grada, nema adekvatnih prinosa. Kako je snažno nevreme ovog leta najviše pogodilo neke delove Vojvodine, u opštini Sečanj je proglašena elementarna nepogoda. Marko je bio član komisije kada su urađene procene štete, no kako kaže, od pomoći države nema ništa. Sada li će biti nešto u narednom vremenu, to ne znam. Dolazi nam zakup državnog zemljišta, to treba da se plati. Čekamo da se izvadi šećerna repa da vidimo kako ćemo proći, mada ni tu se ne očekuju neki rezultati jer ima trule, ima uvenule, moraju radnici da biraju. Što se tiče kukuruza, gde je bilo grada, mnogo, prinos je oko tone po hektaru. Gde ga nije bilo, tu nije ništa bolji prinos, prinos je oko 3 tone. Na ovoj ceni nema ni za seme, a ne za ostali repromaterijal, đubre, naftu, hemiju, tako da stanje je jako, jako, jako teško. Zbog zabrane izvoza pšenice od prošle godine, poljoprivrednici imaju i dodatne probleme. Mi smo sad u problemu što je država prošle godine zabranila izvoz, kako pšenice, tako i kukuruza. Imamo velike, velike količine pšenice koje neće niko ni po mizernoj ceni. I sad dolazimo u problem da ni ovaj rod kukuruza nema gde da se uskladišti. Jer su silosi puni, zatrpani i starom pšenicom i prošlogodišnjom i ovogodišnjom. Isto tako i kukuruza ima i prošlogodišnjeg i ovogodišnjeg. Tako da ne znam šta će se desiti po tom pitanju. A robne rezerve? Robne rezerve što izađu i sa cenom i sa količinom, to je mizerija. To je ništa. Jedino rešenje u agraru u državi Srbije je direktna pomoć poljoprivrednicima 300 evra po hektaru. Minimalno, da bi se neki troškovi samo smanjili. Znači, taj gubitak koji smo mi imali nećemo nadoknaditi ni sa tih 300 evra, ali bar koliko toliko da ga ublažimo. Jer mi ne utičemo na ništa, ni na cene proizvoda, ni na cene repromaterijala, na ništa, apsolutno na ništa. I onda bi s tih 300 evra neki deo toga iznivelisali da nam bude pristupačan ili da uložimo u nešto drugo. Ne znam, na ovakvu godinu ne znam šta više reći. Ne znam kako će se sledeća godina zasnovati proizvodnja na ovim cenama repromaterijala koji svi viču pojeftinio, uopšte nije mnogo pojeftinio, nekih 20% u odnosu na prošlu godinu, ali s obzirom da nema niko gotovinu, da to uzima na agro rok, mnogi neće ni davati čak na agro rok, mnogi će zasnovati novu setvu bez osnovnog đubriva, gde će prinosi biti mnogo manji naredne godine. To je sve postupak koji će se odraziti vremenom. Kao što je zabrana izvoza se sad odrazila, isto tako će se i proizvodnja s manjim prinosima odraziti do godine. Pomoć države bi, kaže Marko, poljoprivrednicima i tekako dobro došla, pa se oni uvek oslanjaju na nju. Za tu pomoć od 300 evra što bi država trebala da da, tih 300 evra ne bi koštalo državu 300 evra, već bi nam vratila samo deo našeg ulaganja. Što plaćamo doprinose, poreze, odvodnjavanje, samodoprinose,
PDV, akcizu od goriva, PDV od đubriva i na kraju isto što neko izveze tu robu pa plati PDV državi. Tako da ta pomoć uopšte ne bi državu koštala toliko, već bi nam samo vratila deo našeg novca da mi lakše preživimo. A mi bi tih 300 evra ponovo uložili u novu proizvodnju ili u mašine kako ko ima potrebe. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.